naše udruženje tradicionalno organizuje Dečju nedelju i aktivnosti tokom Dečje nedelje. To je prilika ne samo da deca se podsete dečjih prava i obaveza, kao i odrasli, već i da podstaknemo institucije da rade za dobrobit dece. Jedna od aktivnosti je i poseta bolnici, to je naš tradicionalni dan za dobrotu, kada sa predstavnicima predškolske ustanove i lokalne samouprave donosimo poklone deci. Cilj je da im poželimo dobro, brže ozdravljenje i oporavak, a i da im ulepšamo malo današnji dan i dočaramo na neki način Dečju nedelju. Meni je zaista drago što ima malo dece na odeljenju, a volela bi da ih nema uopšte i da deca budu zdrava ne samo tokom Dečje nedelje, već i tokom cele godine.